Dobro jutro, Srbijo. Mina Zjerov, Institut za uporedno pravo. Nikola Žeže, Centar za društvenu stabilnost. Andrija Jorgić, borba. Krećemo od borbe. Ja ti se zahvaljujem u ime srpskog, ojađenog, izgaženog naroda. Zašto što na naslovnoj strani borbe objavljuješ najlepše žene u Srbiji, koje ko zna ko krije i koje ne mogu da prođu na naslovnoj strani od velje nevolje, od raznih ubica, lopova, zlikovaca. Ne samo da i nastavi. Lepe, i ne samo da su lepe, evo, nego i uspešne. O, ona nije ni staroleta. Danica Krstić je pevačica etno muzike. Ti objavljuješ ovde i glumice i operske pevačice. I glumce, da budemo gender adekvatni. Ne, objavljaš, čekaj, muškara se nikad nije pojavio. Jeste, dobro, na čekaj, kad je pojavio? Bio i Biković, Milo je tu. Pa dobro, on je lep kod devojke, pa je zato se pojavio. Ovaj, to su ozbiljne teme, kultura i dalje kod nas ovaj mesto broj jedan. I tako će to i ostati. Veruj mi, čitam ove tvoje nune, dodmori mozak od veljene. Ne mogu više. I saradnik. Da, i saradnika, ne znam, gde, i u političkom životu, i ti njegovi tragovi, do Amerike ide. Da, drugo, ne treba da napominjemo da je Srbija prebogata kulturnim događajima. E sad, šta je ovde tema, glavno? Glavno je, imamo intervju sa ambasadorom Kube. Šta vam kaže, da li se Kuba drma, evo vidimo, pada Afganistan, pada Amerika. Amerika ne može ni na dvorište da ode na Kubu. Kuba se drži odlično. Drugo, njemu je Che Guevara idol, definitivno. I ono što je najbitnije, želi da se približi srpskoj kulturi i pokušat će da u narednom periodu bude malo češće na tim kulturnim događajima, pa da i na taj način da doprinos i da se malo i on kulturno uzdigne ovde u Srbiji. Evo ovde je intervju sa Mijedrom Bradanićem, Baćom, zvezdom Južnog vetra. Kad su se letos on i Biković pojavili na Pulskom festivalu, samo što arenu nisu srušili, svi su kidisali, kakav politika, kakav Tuđman, kakav je vlasti, Zoran Milanović, Plenković, to ništa ne postoji. Tako je. Odličan, odličan film. Bili smo na ovoj premijeri u Vrnjačkoj banji, to je filmski festival scenarija. Vodili smo kompletno ovu našu mladu ekipu, naše studente koji pišu za borbu. Jedno veliko oduševljenje, počeo od onog crvenog tepika, pa zaključno sa glumcima koji su izašli. Gledali smo premijeru Nečiste krvi i Južni vetar, drugi deo. Tako da smo puni utisaka. Baća je našo, čuveni Baća, ako on ne voli da ga zovemo Baće, nego Mićko, jer to mu je nadimak pravi. Dobro, a odobio je to ime iz filmu. Ali jeste, definitivno. Ja sam ga upoznala u Rovinju. Stvarno je onako pristojan i stvarno sa svakim se slikao. Nije, on je najbolji kao... Znači, ja sad ne znam, oni Biković su naše najveće diplomate sad. Gde god se pojavi. Kulturna diplomatija, da. Pa jeste. To je oduševljenje. Nekoliko hiljada ljudi je bilo tamo na trgu. Baš kad su izašli njih dvojica, znači to je bilo onako... Malo je reći oduševljenje. Ali oduševljenje i kod svih nas. Stvarno ostavio jedan pečat veliki ovde u kinematografiji. Najviše volim da čitam u borbi te vesti od predno hiljadu do jedno 3-4 hiljade godine. To mi se sviđa. To mi je jedino pouzdano. Ovo sve što je skorije... Istorijska distanca. Vi znate odlično da borba ima najbolju i najopremljeniju novinsku i fotodokumentaciju u Srbiji, prema tome... Gostujem tamo. Sve već pola veka. Dođe da to malo i istraži. Ali evo ovo Inđija u severoistočnom delu Srema i na južnim obroncima Fruške gore, kaže u zagljivu Dunava i stari Kelta. Kupio sam na Buvljaku neki ovako medalj kelski. Vrlo je čudno, moram sad da pokažem Koraću, tim stručnjacima. Ima kao krst sa 4 ocila. Da li je odatle nastao srpski grb? Mora da se utvrdi. Ljudi su mi doneli, kaže, vidiš da liči, kaže, na prasrpski. Mi smo zapravo od Kelta. Taj nije od Slovena grb. Kad svi ostali biraju, od to koga su, možemo i mi. A šta fali Ircima, šta fali ozbiljnim narodima? Ameriku su Kelti izgradili. Evo, sad će to istoričari. A evo, imamo Inđiju koja je na 20-25 minuta vožnje od Beograda. Pa znate koliko znamenitosti, šta su sve uradili? Izlaze tamo na Dunav. Čekaj, Inđija ljudi nisu znali. Prestonica Kelta je bila Inđija,
a Beograd, Cing i Dunum prigradsko naselje. Moramo da utvrde istoričari to. Tako je, neka utvrde, ali jedno keltsko selo stvarno ostavilo jedan takođe dubok utisak. Nije ono veliko, ali ima za svakog po nešto i održavaju tamo razne manifestacije, koncerte, čak i pre neko veče i bila ova grupa Ortodox Kelts. I na oduševljenje Inđijaca, to je bilo onako baš ispraćeno kako treba. Eto, filigranstvo, mi znamo da je to iz Prizrena, iz Makedonije. Malo majstora tog zanata radi u Beogradu. Evo ovde su i ogrliće i neke vaze i miđuše. To je zaboravljeni zanat. To su zaboravljeni stari zanati. Mi u borbi u svakom broju objavim po neki stari zanat. Sad je došlo na red filigranstvo. Bukvalno kako se heklalo srebro. Naš domaćin nas je tamo ugostio. Ono što sam i rekao, naši studenti koji pišu i oni su oduševljeni temama, sami biraju teme i kad odu tamo na lice mesta, kako pričaju, to je... Muzej sladao je da uzun Mirković. Eto. Da mi neko pričao, ne bi verao. Preko 150 vrsta raznih sladoleda ima za sve i za one koji imaju problema sa šećerom. Mene, jurišaj ovi paparaci, gde god jedan sladoled. Ja ću tamo ući, sesti i pojesti. Pa ne, evo kad budemo... Čekaj, u muzeju možete naručiti. No, naravno da može. Da degustirate razne vrste sladoleda. Znači, najviše je nekad sladoleda kugli mogo da pojede Arkan. Ja sam uvijek bio broj dva u Srbiji. Ali sad nema njega, pa je sad sam broj jedan. Sad sam broj jedan. Tad nije bilo. Dakle, imamo motiv za još jednu osobu za 2000. godinu. Da, da uđem u Guinnessovu knjigu rekorda. Znači, možda je u muzeju, nije to samo da se gleda, možda se jede. Naravno, odemo po belom svetu. Ja nemam ništa protiv tih ljudi koji obilaze razne destinacije. Obilazimo muzeje, obilazimo kao što je recimo taj muzej sladoleda i divimo se tamo, plaćamo pritom za ulazak, strpljivo čekamo redovima, umjesto prvo da obiđemo ovo što imamo po prelepoj Srbiji, pa što kaže, nisam ćemo da cenimo i tuđe. E, nisam znao gde se proizvodi vino Despotika i evo, omaž srpskoj enološkoj tradiciji, to je na domak Smederevske Palme. Jeste. Evo, vi ste posjetili tu vinariju. To su odlična vina, pojavila su se u prodavnicama, ali nisam imao pojma koji je to... Smederevska, gospodin Despotović. Odlična vinarija i ne samo vinarija kao vina. Ja sam mislio da je to nešto veze sa Despotom Stefanom. Ne, po njegovom prezimenu. Tako je. Nema veze sa Despotom. Ceo sistem koji je on uspostavio i šta je obezbedio tamo kad dođu zainteresovani da posete vinariju, verujte mi, vraćate se redovno. Tako da, toliko o borbi. Malo vino, malo slado. Da, opšto. Evo, malo smo osvežili se jutro dok ne krenemo u ove zastrašujuće teme. Sad ja ne znam gde je opasniji život, da u Beogradu, da u Kabulu. Ovde Beograd je oslobođen od velje nevolje ili koljača. Međutim, oni su u Kabulu tek došli na vlast, obećali su Amerikanci da će biti dobri. Objavili su amnestiju za sve izdajnike, sluge Amerikanaca, za američke kurve, za ne znam šta su sve rekli tako precizno. Međutim, juče su počeli da kolju. Da, izvikali su se i sa sladoledom. To je bila kao poruka Bajdenu, pošto Bajden uvek kaže da voli sladoled. Čekaj, oni sa sladoledom? Da, da. Ne, moderni su malo, što je Borelj rekao, kaže, isti su kao pre 20 godina, samo što bolje govore engleski. Shvatili su da reklama ima veliki uticaj na sve, a žele sada verovatno priznanje od svih ostalih država, osim Rusije i Kine, koje će verovatno uslediti, tako da su se slikali sad sa sladoledom, što deluje krajnje bizarno. 20 ljudi onako obučenih u talibanskim nošnjama sa bradama i tako sa nekim sladoledima. Jedu sladoled, i to na štapiću, čak nije ni u kornetu. Tako da baš na štapiću, ono kapri. Da, žuti sladoled. Da, da, baš tako izgleda. Dobro, ali vidimo, ovdje se juče pojavio Vojislav Šešelj, on je bio u ilegalnosti 3 mjeseca, ljudi nisu znali šta je, da li je dobro, kako, šta se to dešava. Međutim, on nije mogao da u toj legalnosti preživi pobedu Talibana. Pobedili su njegovi negde, bilo gde na svetu. I on je došao tu da pozdravi pobedu Talibana. Odmah se je ponudio da ide za ambasadora u Kabul. Samo da oni ne dolaze ovde. To je jedino što mene brine. Ja sam za to da mi Šešelja damo Talibanima kao njihovog uzora.
a da nam on ne dovodi Taliban. Nikako. Imamo ih već dovoljno. Imamo mi Taliban, našto čak u vreme onih užasnih ratova 90-ih, kad smo bili satanizovani, napade da smo mi Talibani našeg vremena. Šta ti misliš, da li bi Šešelj doveo te Talibane ili da mi ove proameričke Afganistance primimo, koji su obučeni, znaju engleski, imaju neko ponašanje i tako. Ove izdajnike, to. Pa u tom ratu koji je trajao 20 godina, dobro je da nismo bili na strani okupatora, ali je dobro da nismo bili na strani Talibana. Evo samo dobijemo vest, evo pojavila se iz Nebuha Katarina, ali ona je dobila dozvolu države Srbije, to je i Skupština i vlada odlučila, da ona može malo duže da spava. Makar 15 minuta. Evo, hoćeš da... A zato dođe sveža i lepa kao i uvek. Da, a hoćeš ti da pokažeš tu dozvolu koji ti je... Evo, samo da je iskopam u snu. Bez šale. Ne, ona je to sanjala. Sanjala sam da sam dobila državnu dozvolu da mogu da spava. Što ne znači da ona nije validna na javi, zar ne? Nije nemoguće. Hvala. Nije nemoguće, ali bar dva snuzovanja vredio. Marić je prihvatio to opravdanje. Ne, ali... ali to je za inače, ne samo za danas, nego tako. Dobro, šala, došla je ovdje Katarina gotovo u 5 sati, ali su razne koleginice platile ove šminkerke da unakaze. I morali su 2 sata da je... da ruše tu njenu prirodnu lepotu i evo, od tek sad su je pustile, sve njene koleginice su zadovoljne kako izgleda, tako da evo, pokazujem. Ako neko napravi mit od mene, da će biti Marić, ali dobro, nikad se, uvek govorimo našim gledalcima da je uvek zanimljiviji iza kamere, nego da, evo, ja vas pratim i slušam sve ovo što govorite. Ti recimo ne spavaš od Taliban. Ne, ja sam se razočarala u ovaj svet nakon svega ovoga, ali ne znam da li sam jedina u tome. Mina, pomozi. Ne, ne, ja sam ovaj. U kakvom svetu živim? Pa, u realističnom. Čekaj, a da li su Talibani srednji vek? Ne, vidimo, jedu sladovalj, a s druge strane... Ja se bojim da su oni budućnost, to je ono što me jedina brine. Da, ali... Igre Luna Parku, ako se voze u tićima, znači u Polini. Čekaj, u Luna Parku se... U Luna Parku, jeste na onim... E, ali su porušili taj Luna Park ovaj sutra, da... Ne, oni se, čekaj, oni se vozili... Ne znam da li ste ispratili... Čekaj, aj pokažite. Oni se vozili u Luna Parku, onda su srušili. Sutra, da. I zapalili Luna Parku. Isto kao što su prvi dan rekli da ne brinu da će žene biti na raznim funkcijama. A otpustili su poznatu novinarku sa državne televizije. Ona je rekla, režim se promenio. Rekli su mi da više mi nije dopušteno da budem ovdje i da odem kući. Dakle, upravo ona žena koja je... Ajde ipak da damo priliku, barem malo. Znači, ok, ja nemam nikakvo poverenje u Talibane. Nisam srećan, nisam srećan Talibane. Čekaj. Da, da. Ali samo, ajde da vidimo, ne, samo hoću da kažem, ajde da vidimo par dana, ako ćemo se setiti demokratskih promjena u Srbiji i tada su ljudi s oružjem upadali u razne institucije. A nisu zvali Talibane, nego oslobodioci. Kako god, zato i kažem, hajde da sačekamo barem neko vreme da preuzmu vlast, da oni zaista uspostave neki sistem ukoliko će ga oni uspostaviti. Čekaj, da li će oni više ubijati kad uspostave vlast ili sad ovako? Jer je sad pitanje 20 godina okupacije u kojoj su iz njihovog ugla kvislinzi upravljali državom. Očigledno, niko nije bio protiv Talibana, čim je njih toliko malo uspjelo tako lako da zauzme cijeli Afganistan. Dakle, iz ugla naroda, onaj koji je sarađivao sa Amerikancima je vjerovatno bio izdajnik. I sada vjerovatno postoji među Talibanima, među tim naoruženim ljudima, neko koje nekome nešto zamerio ima svega. Zašto su Amerikanci potrošili hiljade milijardi, ako nisu ni vojsku stvorili, ni državu? Biden je u svom obraćanju rekao, nismo mi ni htjeli da pravimo ni demokratiju, ni državu, nego da se borimo protiv terorizma. Ubili smo Bin Ladena, otrovali Mulu Omara i naša akcija je završena. Dobro, pitanje je uvek, naravno, pošto je Afganistan bio odličan poligon za raznorazne stvari, možda su razvijali neke vrste oružja, možda im je najbolje bilo da to testiraju negdje daleko od sobstvene države. Naravno, ima Afganistan i svoje geostrateške teme. Je to javio Šešelj? Pusti ga u program. Pusti ga, javi se s ovom. Prekida se veza, ali ja mislim da vas zove na Sky telefon, samo što vaš Sky telefon nije tu. A javi se kad se javi Šešelj. Javi se. Možda se uključi u program. Nećemo mi da rušimo mit. Da, ima Afganistan i svoje geostrateške teme. Sad ćemo da uključimo Šešelj, sad ću da dođu. Geostrateške teme, a ima i proizvode interesantne. Nemoj, molim te neko da ruši mit. O Šešelju mi smo malo šale pravili, inače nemamo ništa protiv. Pozdravljamo Vojislava Šešelja. Sad ćemo vidjeti kako će da reaguje, saznat ćemo uskoro. U svakom slučaju, znači, nisu oni bili tamo bez interesa
I oni su definitivno 10 godina jurili, oni su tek pre 10 godina od ovih 20 ubili ovog Bin Ladena, što znači da su posljednjih 10 godina se oni povlačili lagano i stvarali su ovu sjajnu vojsku Afganistana koja je potrajala i ozbiljno se borila za ovaj... Čekaj, ta vojska se odmah predala. Pa, apsolutno. A kako je moguće ta vojska ima 600.000 vojnika, vežbali su... 2 miliona Afganistanaca. Jeste, ali nema par desetina hiljada je Taliban. Da, gospodine Mariću, ključa stvari u tome da su očigledno i ovi koji su bili u vojsci Afganistana smatrali Amerikanci okupatorom i vrlo lako bili spremni da prihvate Taliban. Ali mnogi iz tajni službi, oficiri, odmah su prešli na stranu Talibana. Pa upravo to. I u Srbiji, ali kada je okupirano, odnosno u to vreme, Kraljevina Jugoslavija, imali ste dve grupe Srba, one koji su otišli odmah u šumu da se bore i ove druge koji su ostali rekli, ok, ajde, došao okupator, ajde, srađamo s njim, da sačuvamo. To se ovde zvao sluga okupatora. Upravo tako. Borba je pisala onda. Domaći izdajnici, strani plaćeni. Da, još u Užičkoj republici borba je bila protiv ti domaći izdajnika. Upravo tako. I sad imamo, s jedne strane, oni apsolutno jesu bili izdajnici, ali s druge strane, neki od njih su sačuvali veliki broj života, zahvaljujući tome što su bili izdajnici. Dakle, vjerovatno, među tim Afganistancima bilo nekih koji su možda bili protiv Amerikanaca. A mnogi na zapadu smatraju da su to civilizovani ljudi, divni ljudi, treba Evropa da ih prihvati. Kakvi god da su, suštinski treba njima kao društvu dati šansu da evoluiraju i da se sami razvijaju. Naravno, korigovati, ali ne mešati se ovako kako je to Amerika uradila pre 20 godine ili kako neko drugi pokušao pre toga. Prosto ne funkcioniše nametanje, pogotovo ne funkcioniše nametanje sistema vrednosti jedne civilizacije, drugoj civilizacije. U pitanju su apsolutno naše civilizacije. Evo, gospodina Šešelja kaže, nema potrebe da se uključuje u program. Sve što želi da kaže da je poslao grupu Talibana da spakuju Marić i odnesu ga u paket aranžmanu. Kaže, to je dovoljno. Dobro, hvala. Tako da, eto, pozdrav gospodina Šešelja. Ukoliko želi, može slobodno da se uključi. Ali kaže, ovo je dovoljno. Posvađali smo se oko Talibana. Da, ja ne znam kako je to moguće. Pa ja sam protiv Talibana. Ja sam za svetsku civilizaciju, za... 21. vek, NATO. Za NATO, za moderne vrednosti. Možda ipak da ga spakuju onda. Čije, živiš ovo Talibane? Izgleda nije Šešelj jedini koji bi ovo uradio, da. Kad reče NATO, tamo onda mašnica i lepo je što smo se družili. E sad nemoj ovi Šešelji Talibani stvarno dođu. E, sad, ali vidjeli smo cinizam CNN-a, američkih kanala, kad su objavili one snimke, kao Talibani poštuju nove epidemiološke i sa maskom. I mi smo to emitovali 5-6 puta juče. Ljudi su mislili da se ja šalim. Da to nije normalno, da se stvarno to nije pojavilo. Jer to je bilo u toku noći i ljudi se tek bude i nisu to ni videli. A jeste li videli izjavu Mila Đukanovića? Šta je rekao Mila? Rekao je da je Crna Gora uticala na to da Afganistan postane stabilna i moderna država. Ja sam gledala datum da slučajno nisam pogrešila. Juče, evo, mogu da vam pošaljem, ja sam to šerovala na svom Facebook nalogu. Ček, polako. Da li je Mila za Talibane ili za ove koji su izgubili? Za NATO i kaže da su i vojnici iz Crne Gore, da su oni... Ne, oni su se borili protiv Talibana tamo. Da, ali su oni ustanovili dobru i sigurnu i modernu državu zajedno sa NATO. Mislim da je to Milovo bilo reakcije. Ne, to je ranije bilo. Jedan od poslanika Demokratskog fronta je pitao koliko je Crna Gora potrošila novca na misiju Talibanu i koliko je vojnika bilo i da je to vjerojatno bio njegov odgovor da su oni uspeli tamo da podignu. Svejedno, ta izjava je stvarno blago rečeno čutna. A je moguće da je to juče rekao, posle poraza? Moguće, moguće. Ovo je bilo pre 2-3 dana, ovaj poziv ovog poslanika Demokratskog fronta, tako da vjerojatno to odgovorio. Neverovatna je izjava, neverovatno. Ne, ali vam pameti, imate na jednoj strani 300.000 nekih vojnika, kakvi god da su, sa onom tehnikom koju su im dali Amerikanci. Ne, ovo nije 300.000. I na drugoj strani imate 50-60.000 Talibana, koji su, kakvi god da su ratnici, nisu ni obučena vojska, ni bilo šta. I da oni samo za nekoliko dana uđu u Kabul. Polako, polako. Andrej, ja se izvinjam.
ali ovo je, kaže, ismejan Milo Đukanović. On je pobedio sa talibanima u Afganistanu. Predsjednik Crne Gore Milo Đukanović trenutno je jedini državnik koji zajedno sa talibanima triumfuje zbog razvoja situacije u toj državi, saopštio je lider Demosa Miodrag Lekić. Samo da pokušam da nađem upravo njegovu izjavu, ne ovo je ocenio Lekić. Na Twitteru je, da. Na Twitteru je. A, na Twitteru. Taj Twitter je vojno političko bolje. Taj je još neko kratko vreme dok ne ugase ovu jednu stranu na Twitteru, pošto su već krenuli, a vratno su i vas označili kao mediji koji sarađuje sa vladom Srbije. Ne, sad Twitter je pristao da i dalje daje izjave o talibanima, znači popustili su, ali Trumpa i dalje ne puštaju. Što je potpuno bizar. Čekaj, jesu rehabilitovani talibani na Twitteru? Jesu, oni jesu, ali Trump nije. Tako je, ali Trump nije. Trump i dalje negativ. Trump i nacionalne televizije i najpopularniji listovi u Srbiji su na crnoj listi kao saradnici Vučićevog režima. Da, da, meni je nevjerovato da jedna privatna televizija može da bude tako identifikovana bez ikakvog dokaza o uticaju, a da s druge strane Radio Slobodna Evropa koja je osnovana strane američke države, koja služi interesima apsolutno jasnim, čak propagira američke interese, da nijednog momenta ne bude tako označeno i bilo koja od ovih državnih televizija njihovih. O CNN-u da ne pričamo kakav god bio. Ono što sam teo samo da završim, šta je moglo da spreči talibane koji su za nekoliko dana došli i ušli u glavni grad, zauzeli sve glavne punktove i tako dalje, da uđu na aerodrom? To ima neki prečni dogovor. Ne, postoji dogovor. Oni su dogovorili sa Amerikom. Da oni stavljaju maske, sad smo spominjali. Da oni pozivaju žene da uđu u novu vladu koju će da prave, da učestvuju u vlasti. Da jedu sladove, da se voze u napadu. Niko ne može da me ubedi da dobro neko upravlja njima i da će to prisustvo i Amerike i raznih drugih da bude i dalje tamo prisutno, samo na neki drugi način. Hajmo kratko da pobegnemo od ovoga. U vašoj borbi talibana nema. U vašoj borbi se borite kulturom, borite se emocijama, borite se nekim narodom koje, kako stvari stoje, retko gde se uopšte pominje, nego narod je najčešće kolateralna šteta, pa čak i u slučaju Afganistana. Današnja naslovna strana lista Borba, časopisima koje život znači, Danica Krstić, pevačica tradicionalne muzike. Do ponedeljka ovdje. Emocija se uvek razume. Tako je. Pa uvek ovo što sam i rekao na početku. Nećemo te primati više bez naslovne strane u živo. Znači, mora naslovna strana u živo da dolazi s tobom. Nemam ništa protiv. To bi bilo lepo, da. Da i pojačamo i Happy, a i pravo da vam kažem i da se... I vama je to najbolja reklama. Tako je. Šta je ono što se vi borite u borbi danas? Evo Bora, čorba na... Kulturom i obilazimo ovu prelepu Srbiju. Sljedeća destinacija, da je tako nazovem, je u ponedeljak i bit ćemo u Somboru, tamo na centralnom trgu. Divan grad. Razgovarat ćemo sa Somborcima, obići ćemo neke znamenitosti, a tamo ih je pregršt. Družit ćemo se i naravno uživati kao i svaki... E sad, ako vidite Nikolu Jokića, pozdravite ga, mi smo ovdje stavili njegovu zaštitu. Ovi grozni tabloidi, kaže, naroljo se, pijanko etva, drži se za zgradu. Taj čovjek koji je ginuo prošle godine, može valjda jedan dan u svom rodnom gradu se opusti, a da ga ovi divljaci, ovi talibani iz srpskih novina ne proganjaju. Tako je, tako je. I ono što bih hteo da istaknem još, da je borba besplatna, to znamo svi, da je ovo broj 18, da ćemo ostati besplatni, jer kultura nema cenu. I mi smo besplatni. Niko ne mora da plati. Pravo se, kultura nema cenu. To je zapravo najtačnija konstatacija. To si ti shvatila kad si odlučila da studiraš za gumicu. Baš onako bukvalno treba to shvatiti. To nema cenu. Ali kada smo kod destinacija, evo ne znam kako ponovo se vratimo na talibane i na Afganistan, na društvenim mrežama, vi znate da Srbi ne bi bili Srbi kada svaku tragediju ne bi nekako pretočili u šalu, da bi nam eto za toliko bilo lakše da se i svojom i tuđom mukom nekako malo rasteretimo. Na društvenim mrežama je izašla jedan kao letak, kaže, letujte povoljno u Afganistanu, bolje da posjetite vi nas nego mi vas. Ima i ona slika, prvo Vijetnam, pa onda ide dalje Afganistan, pa čekamo Kosovo. A čekamo Kosovo. Evo, mi očekujemo koliko do ponedeljka uključenja vojskova Šešelja iz centra Kabula, zagrljene sa talibanima,
javit će, njegove ideje su pobedile makar gde, ako ne u Srbiji, ono u Kabulu. Bolje je opcija da nam se gospodin Šešelj javi iz Kabula, nego da nam se vi javljate odatle. Kako sam ja razumela njega, on šalje vas. On je jako ljut. On šalje vas. Dobro, evo ovih dana zaista govorimo najviše o tome zato što je to nešto što je uzrmalo svetsku javnost i to je nešto što komentarišemo, ali hajmo da se samo kratko vratimo na naslovne strane i današnjih novina. Zapad Srbije sprema Crni septembar. Srpski telegraf ekskluzivno otkriva evo na kojih 12 načina udaraju na Vučića da bi ga slomili pred izbore i u borbi za Kosovo i Republiku Srpsku. Da idemo, tačku po tačku. Čitaj, Katarina. Kažu, sve češći napadi na Srbe, na Kosovo i Metohiji, blokiranje dijaloga. No, tu ima već 90 incidenata od početka godine, dakle, to nije stvar o kojoj treba uopšte da raspravljamo da li jeste ili nije tačno. Predsjednik Vučić na razgovorima u Briselu, on je imao spisak raznih provokacija, 80 u tom trenutku, da. E, ali kažu, to je bio uvod, ima 6 uvoda, ali da ne čitam sve, ali septembarski udar. Kraj moratorijuma, godišnjica potpisivanja Vašingtonskog sporazuma je 4. septembra, što se zapravo sad približava. Tad prestaje jednogodišnji moratorijum i obaveze Prištine da ne podnosi zahteve za članstvo u međunarodnim organizacijama. Uz podršku zapadnih sponzora, Priština će odmah krenuti u ofanzivu. Hoće li krenuti? Pa nije nemoguće da hoće krenuti, ali meni se čini da nije baš dobra situacija za predstavnike Albanaca sa Kosova i Metohije, kad je u pitanju taj prestanak moratorijuma, jer ja sam i ranije iz nekih pouzdanih informacija znao za jedno 5-6 zemalja koje su već spremne da povuku priznanje, a koliko vidim sad po nekim informacijama ih možda ima i 10. Dakle, ukoliko bi zaista Srbija potegla to oružje već u septembru, to je bio stvarno strašan udarac i na Albance, a i na njihove zapadne mentore. Nova uslovljavanja da se prekinu veze sa Rusijom, Kinom, da se uvedu sankcije Rusiji i Belorusiji? Pa mi nemamo izbora, mi moramo da držimo naše dva za sada velike države koje imaju interesa da nam drže stranu i mi ne možemo tek tako to da napustimo za ništa. Znači, pošto Amerika daje jasne signale da je ona na strani Kosova, mi onda moramo da tražimo i imamo dve države koje mogu da uvek stave pravo veta Ujedinjenim nacijama i koje su dovoljno velike. Nažalost, snaga Ujedinjenih nacija je, zahvaljujući zapadnim silama, potpuno uništena. Tako da, ali sa druge strane imaju i vojsku i sposobni su da mogu da nam pomogne ako treba. Mi smo ipak mala zemlja. Evo, nastavak prljave kampanje preko medija koji su protiv vlasti i navodnih mreža istraživačkog novinarstva. Oni se bore za ljudska prava Veljka Belivuka i Marka Miljkovića. Traže da se oni puste iz zatvora i da budu oni tužioci protiv Vučića. Dakle, ali nije samo to. Ono što meni smeta, to je što se sve neke veoma važne stvari sve svedu na neku dnevnu politiku. Od Belivuka, koja je neka dnevna politika, iako to, mislim, ne bi trebala da bude ni po jednoj tačci. S druge strane, imamo nešto što nije tako strašno i krvavo, recimo Šangajska lista. I sad za Šangajsku listu kriva je, ne znam, državni sekretar, koliko sam ja uspela da shvatim. A nije kriva rektorka. A nije kriva i nije kriv sami univerzitet. Koja je radila šta razni demonstranti ko upadne kroz prozor i šta je kaže, ona je to radila. To je rektorka radila. Ali ako imamo i autonomiju fakulteta, onda ne može niko da utiče kako će oni promijeniti svoje programe i da li će mi kao ljudi iz instituta uvek se osjećamo nekako sa strane u odnosu na fakultete. Sve to je uticalo na pad na Šangajskoj listi, koji nije nešto drastičan, s obzirom da u prvih 100 zemalja su, ne znam, od Kine pa nadalje, koji imaju jako velika ulaganja. Mi ne možemo sad da kažemo, nama je plata skočila za 35%. Ukupno kad gledamo, imamo fond, možemo da konkurišemo preko 30 miliona samo za ideje. Ranije svaki berač malina ko je vadio krompir imao veću platu nego profesor univerziteta, nego lekar. Ranije... Dobro jeste, ali tek u odnosu na nas iz instituta to mnogo, mnogo, mnogo više. Ali sada stanje ne mogu da kažem da nije bolje mnogo. Znači, od ulaganja u infrastrukturu, da nam više voda ne kaplje i nadalje. Ali bez ulaganja u nauku, u nove tehnologije, u kulturu, nema Srbija čemu da se nada. Mi imamo tri nova instituta, recimo, sada. Evo ovde napadaju Bill Gatesa, te on je najomraženiji čovjek, kao nekada Soros. Ja sam juče gledao njegov intervju, Anderson, sin Gloria Vanderbilt, najlepše i najbogatije žene sveta, je intervjuisao Gatesa. Ja sam video o čemu on razmišlja.
o budućnosti, o klimatskim promenama. On kaže da... Količine pijaće vode, da. Da u nekakvom novom dobu za nekoliko decenija u pojasu oko Ekvadora neće moći ni da se živi, ni da se radi, da se sve seli na sever. Onda on je opsednut baterijama. A ovde demonstriraju protiv litijuma, protiv jedne šanse da Srbija od litijuma živi kao Arapi od petrodolara. Mi to sanjamo već od 80-ih godina, ali ovde ljudi su izvan stvarnosti. Evo ovde u ovim napadima na Vučića najavljaju se ekološki ustanak. Svi smo mi za ekologiju, ali o toj ekologiji niko nije razmišljao pola veka. Da, ekologija jeste nova politička tema, tako da kažem. Jer je naša žao... opozicija nema ideje, nema... Ali upravo to hoću da kažem. Meni je žao što će, nažalost, ako bude previše politizovana, jedna tema koja je izuzetno ozbiljna i kojom zaista treba se bave ozbiljni ljudi na ozbiljan način, će biti potrošena, kao što je veliki broj tema u Srbiji bio potrošen na taj način. Dakle, pustimo ljude koji znaju šta rade, pustimo stručnjake se time bave. E, dobro. U svakom slučaju, dakle, ko ne želi da se bavi dnevno-političkim temama, uvijek može čitati Borbu. Dakle, to smo definisali. Nema politike, nema ništa od toga. Nema ni sporta. Samo ima šah. Ima sporta. Samo šah. Ali šah je i nauka i tradicija. E, da, sport u kome glava učestvuje. Ne ruke, noge. Mariću, slušajte, ovo je neki znak pokraj puta, tako da šaljem apel državnim institucijama. Kaže, moto dana, inače, Srpskog telegrafa je, ako možeš nešto da sanjaš, možeš i da uradiš. Što znači, ako sam ja sanjala dozvolu za spavanje od države, mislim da mogu i da je dobijem. Hvala. Cijela Srbija sanja da im država dozvoli. Da, dozvolu za spavanje. Pa da, niko osim mene ne sanja da još uvek radi. I to je zapravo, da, tačno. Ne sanja neko osim? Ne. Ne samo da sanjam, ja to i ostvarujem. I to je tačno. A mi nastavljamo dalje.